Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu rapid partiju na 10 minuta. Imam bele figure, igram odmah e4. I igrat ćemo ovaj evov napad. Da vidimo šta će sad ovde da se desi na ovom nivou. Kažem na ovom nivou jer objektivno sad kako sam nešto pao sa ratingom, trebalo bi da dobijam i slabije protivnike. A onda je pitanje koliko će se snaći na neka ista otvaranja, recimo. Mada ovaj mi deluje da igra sve. Što sam igrao i ranije. Obično mislim da su mi igrali ovako nešto, ili e6, e6, ok, to ću da uzmem. Ovo je zapravo jednaka pozicija, tako da ništa specijalno nema beli, ali ova rokada mi ne deluje sjajno, tako da ću odmah igrati, odmah ispaliti ovde g4. Jer prosto negde mi se čini da je malo prerano ako ništa drugo rokirao. Tu. Ako gledam G5, recimo može da uzme i ovim, uzmem, to mi je ono, skakač jede D5, to mi se ne dopada, može ako to hoće da uzme, može i ovo ako hoće da uzme, F4 je problem, može da uzme skakačem. Lovac G2 i lovac G2 potez, ja bih rekao da jeste, hajde probam lovac G2, može tu skakač F4, dama F3, krenuo sam brljavim, mislim brljavim već neko vreme, zato mi rating i pada, ali neće skakač F4, to je pomalo čudno. Sad ide G5, da li sam nešto dobio sa ovim potezom, nisam siguran. Ako bih igrao sa D4, koliko je to loše? Ne bih rekao da je D4 loše, mada tu. Ajde igram kralja tu. Pustit ću skakač F4, igrat ću dama F3 sad. Ne. Ajde prvom G5. Tako, okej. Sad ću... Na damo G4 može odmah F5, to mi se naravno ne dopada. Hajde ja ovo uzmem, šta fali. Top 2 možda. Što da ne? Dobro. Tu mi čak i dama F3 deluje, ok. Što može tu da uzme? Kad uzme ovo, uzmem damu, možete da... Ajde damu F3, šta fali? Uzmem ovako, dam da uzme to, onda preti duše tu. Tu mogu i skakač E4. Skakač E4 je zapravo prilična pretnja tu, ajde vidimo. Znači na to uzimanje skakač E4. Odmah pretim to, visi dama. Da, skakač E4 je li gotovo? Prosto, ako uzme lovcem, ima među potez top G7. Mislim da je ovo kraj.
naprosto napadnuta je dama, napadnuto je ovo od strane topa i lovca. Sve vidim da li je ovo mat, top G7, kralj H8, top F7. Ovo ću odmah da uzmem, to svakako. E sad, sad treba malo računati, mogu odmah da uzmem ovo i dobar sam. Predaću, da ne razmišljam. Hajde vidimo game review. Moj protivnik je baš odigrao jako loše. Ok, uzeo sam rokada, g4, tu, lovac g2 nije dobar, b5, kralj b1, sve su neki, i onda g5, uzeo, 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 top tu, nije sjajno, ali opet prednost je belog, skakač f4, dama f3, ovo je greška, i sad ovdje je ovaj kraj nakon top g7. Sad na kralj h8, ono što je možda, sam razmišljao čak i ovo da uzmem. Da. Ali kažem, čak i da... To sam razmišljao i razmišljao sam da uzmem odmah ovo što opet... Opet je okej, mislim sve dobije, tako da... Ništa. Toliko za ovaj video snimak.